Ама люди, му ќе да подошваме като люди мои данас, цепамо Assassin's Creed, дръмски, француски, асесин, уживо и на мишича, 93, апартман 7, 28 степени у стан. Добар дан, драги гледалци, ја сам Стефан Луксанович, The Muđa. Можда сте чули за мене, можда нисте, али чињеница једна јесте, а то је да сам најпознатији циган с ових простора. Сећам се још када сам био мали, у Индији, када сам први пут скамовао народ. Ах, како је то било лепо. Међутим, моји корени и моје породице су се преселили у Европу и дошле у Дрмно и, ево, некако смо се нашли. Некако смо сада овде. Уопште немам existential crisis. Никако. Овде сам да вам пружам контент. А када контента нема, meme review! Ostavi sliku na našem Discordu, a ja ću da ih gledam u sledećoj epizodi od kopiranja PewDiePie-a. Kako mislim da izgledam kad se suprostavljam liku koji me uzeo zadnji čips u trgovini? Kako zapravo izgledam? Ajde, bit ću govno, ajde. Ovo je dinosaurus, ovo je zmaj, nisu isti. Ja kad pokušavam da nađem Muđin zadnji meme review, teško da ćeš da ga nađeš, brale, bio je pre 100 godina. Zato radim sad ovaj. Otišao po badnjak, stukao 2 litre rakije. Došao kući u 8 uveče, dara se na ženu što nije ofarbala. Ono kad posadiš jabuku, a izraste trešnja. Da li se ikome to desilo? Kao, stvarno posadiš jedno i izraste drugo. Možda se kesica, možda label se malo izjebao, ali kao, ali je moguće. Kako ćemo znati da li su mrtvi ili se samo prave? Muđa je originalan YouTuber. Aha! Pa što? Što? Ali vidite da smo se i Po i ja iskrivili malo ka napred, a ja sam se tu balansirao, molim vas ljudi, do duše da, stomak, da, dupe mi ogromno. Da, izgledam kod, okej, građen sam kod Teletubbies. 2014. pao je sneg avantura u belom svetu. A 2021. pao je sneg vlogmas. E, ali bukvalno da, pao je sneg, isto je, kako dobro. Ah, kako lepo, kako vreme prolazi. I vi ste odrasli tu sa mnom. Ja se lepo sećate, a? Ortak, uvek sam tu za tebe. Uvek ću da ti pomognem i da te posavetujem. Brat moj. Ja. Ispričam mu šta me muči. Da se moji razvode, da me ostavila devojka, da nemam prebijenu paru. Šta mi on kaže? A jebik. Au, brate mili, koliko se ja pronalazim u ovome, da vi znate samo, dragi moji lepotani. A jebi ga, šta da kažeš, to ti isto kao kad vidiš nekog da plače i ti kao stojiš sa strane i on plače i ti kao, ćeš vodu, ćeš maramicu, kao, šta znam, ćeš da igram kod dvorska luda oko tebe da te zasmeji. Mama, sine, uspremi sobu, dolaze nam gosti, ja. Ova faca, kodno mi može da postane, ova faca, brale. Jao, ljudi, ovu facu ovde da koristite za neke mimove, molim vas, pravite mimove oko ove face. Muđa, neću da vidim ni jedan kabal, stavi kanalicu, Muđa. Ali ljudi, ja vam nisam slikao setup za ocenjivanje. Ja mogu na to da se izvadim. Ja, kad budem sredio moj setup u potpunosti, ja ću da vam dam da ga vi ocenjujete, a neće nijak kavo da bude. Za sad, ovo je klot. Ovo je klot. Okej. Čim je čovek kupio BMW, usrećio se. Evo ga Čale u Opela. A jebote, Antara je lepa unutra bila, jebote. Vidite kako je lep auto to bio. Ali čim je kupio BMW, to je to, nema. To je, usrećio se. Jedina jahta na kojoj sam bio. Pa dobro, u kodu, brate, da, ali bili smo i u GTA, nemoj tako.
Samo da vidite kako meni tata odgovara na story. Ubiću se. Ona stavila story sve lepo, a njen otac odgovorio sa srce. Kao, ja, srce moje lepo i kao očito. Umro je puni Šamićovo tata. Ja obožavam kako su roditelji samo kao, e, znaš ko umro onaj? I to je, iako je i na story čak. Na story. Može da bude u decembru. Vlogmas, to je to, pobjeda, kraj gamea, hvala lijepo. Idemo bre, nice. Čale i ja dogledamo domaćina koji sam dobio keca, a on je radio. E, ali ovi mimovi su, ja mislim, najbolji od svih. Nekako mi imaju mi neku čar. Imaju nešto to. Kidaju. Sad polako puštaj kvačilo i dodaj gas. Auto se gasi. Ja. Ljudi, verujte mi, svi smo bili u ovoj situaciji, samo što ja nisam izgledao ko pičkica neka i to. Ja sam bio, razumete, svestan svog neznanja. U svakom slučaju, znači, verujte mi, ja nisam znao. Znači, pustiš kvačilo, treba malo dodaš gas, ovo ono, auto se ugasi, ide ono cik, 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 pa se ugasi se. Znam! Verujte mi, postaje takva motorika, postane toliko lakše. Ja mom čaletu nisam verovao kad mi je rekao, veruj mi, nećeš na kraj ni da primetiš da to radiš. Samo će motorno da sve radiš. Znači, bit će ti motorika, bit će na pamet ćeš se da radiš. I verujte mi, ljudi, tako je postalo. Znači, dajte malo vremena. Možda vam nije dan. 1, 2, 3 dana vežbajte, verujte mi, uspjećete. Ono kad boomer meme završi u muđenom klipu, a tvoj ne. Zato što boomer mimovi imaju neku čar. Nešto što ne može da se opiše ređima. Jednostavno ostaneš bez tekstualnih iznosa. I to je to, prošli smo sve mimove. Wow! Iskreno, ljudi, super, brate, baš te lepo mimove postavio. Ja sam očekivao će biti više da napravim duži video, ali nije. I nema veze, brate. Zašto? Zato što sljedeći video će biti jako dug, tako da, naravno, morate što više mimova da stavite, tako da svi brzo idite na naš Discord i postavite milion mimova da možemo lepo, lagano i polako da reagujemo na svaki. Tako da, ljudi moji, hvala vam na gledanju. Ako želite da pratite live-ove, streamujem svakog dana na Trovu od 5 do 8, tako da dođite tamo, link vam je prvi u opisu. Zapratite me također na Instagramu, bližimo se milionu tamo, tako da bilo bi jako, jako lepo kad bi uspjeli da pređemo. I ovdje završavam video. Hvala na gledanju, veliki pozdrav sa vas, budite mi zdravi, budite pravi i volite nego će voliti vas!